Kompletno kaže, ne znam kaže što čekaš. Znači da si ostavila dojam dosta na ove moje kolege s Pinka BH. Ništa, Tanja, s obzirom da ćemo mi posle ove emisije svi ovako grupno da izađemo u provod, ko zna, možda zaključamo taj lokal ljubavim. Ja se nadam da me iskreno pratite preko mog mobitela i kad se tagujem gdje sam, pa dragi moji dušte. Znaju ljudi gdje se ja nalazi, tako da nije problem. Ne, ozbiljno. Stvarno nerviraš. Ne sad ozbiljno, što ti kažem. Planiramo ja i Marko da radimo partije, tu je i Slađa, nastroj ovako, ja ću biti organizator, znači faktički je to menadžer, što nazovimo, mene mogu da kontaktiraju. Planiramo da krenemo od Tuzle, s obzirom da sam ja tu odrasla, imam dosta tu prijatelja koji drže te diskoteke, pa onda ćemo, Bože moj, da se širimo po Sarajevu, Banja Luci, Beogradu i tako dalje. Ja ne znam kako da gostim, ja mogu da dođem da sjedim. Ja sam stvarno u šutu. Mi nismo najavljivali ovako emisiju, stvarno nema smisla. Ja sam 5 minuta da ste dogovorite što ćete da pričate pa da nastavimo. Može tako. Evo, Slađa će mi pomagati u marketingu. Ne, a sad zaista, reklam mi je Dalila za prijedlog u Tuzli, u jednoj diskoteci. Dobro, o tom potom nećemo sada da tu reklamu.